si ti, ženo? Sinoć sam se zvala 1000 puta. Ćuti, molim te, izašla sam u grad. Ja jednom da izađem na splav. I kako je bilo? Ma, bilo je ekstra. Ekstra? Pevao je onaj Darko Lazić, znaš kako smo se proveli, bombona. Kako ti, Slađo, imaš liniju? Pa malo gimnastika, malo genetika. Šta da se radi? Volela bi ja da probam tu gimnastiku, znaš. Ništa. Ej, da ti pričam, me slušaš ti ovo? Da, slušam te, ajde. Slušaj, Meri i pričaj. Toliko smo se mi malo, znaš, šano dušo, da sam ja zakasnila da dođem kući. Ali, u svakom slučaju, hvalim ti se, Bože, ovaj moj mamlaz, me nije grdio, je zaspao kao top. U stvari, bata je car, znaš. On zaspio čim uđe u kuću. Jednom je zaspao ovako, hoda, ulazi u spavaću sobu i spava stojeći. Majke mi, šta je bilo? Je se ljutio možda? Nije se ljutio, nije ni čuo. Nego, znaš šta me izdalo? Šta? Sat sa kukavicom. Imate sat sa kukavicom? Da, bre, neko njegovo porodično nasledstvo, tetka mu donela iz Švajcarske, eno ga tamo. I ja ulazim u kuću kad sad počela kuka. Kuku, 3 puta. Znaš šta sam ja uradila? Šta si uradila? Otkukala još 9 puta. Ti si luda. Nisam luda, nego sam snalažljiva. Čoveče, morala sam da kukam jer 9 i 3 su 12. Ništa nije primetio. Čekaj samo još jednom ruku da ti izmerim, molim te. Dobro da nije bilo frke. Dobro je. Odlično. Slušaj, ovo će ti bude gotovo za 3 dana. Odlično. Ajde, ljubim te odmah, ja? Ajde. Javi kad bude to bilo gotovo. Zdravo. Dobar dan. Dobar dan. Što liči na onu Slađu Delibašića? Slušaj, ti njega liči na Slađu Delibašić. Pa to glupane i jeste Slađa Delibašić. Da, baš je Slađa Delibašić došla ovde kod tebe. Ajde, molim te, bre. Pa znaš ti s kim ti živiš uopšte? Pa naravno, uostalom neću uopšte da te ubeđujem, misliš šta hoćeš, baš me briga. Ja, ne mogu još i s tobom da se raspravljam i ovako sam nervozan, ne. Šta je bilo? Moram da odnesem na opravku ovaj sat sa kukavicom. Što? Što? Ti nisi primetila da se on čudno ponaša? Jel? Da. Ne. Znaš što je noćas bilo? Šta? Noćas je ladno. Otkukao 3 puta. Onda je rekao, jao, sranje. Pa onda otkukao još 4 puta, pa malo pročistio grlo, pa otkukao još 3 puta, onda je podrignuo i otkukao još 2 puta. Nakon toga je srušio onaj stočica sa onim vazama i prdnuo 2 puta. Lupo skroz taj neki. Jeste, on je totalno prolupao. Bato, hitno da ga odneseš kod majstora.